I pozdrav svima, u današnjoj epizodi ćemo igrati Turbo Desmond i da počnemo. Malo sam dodao nešto na ovu mapu, nije puno. Ne! Ne! Što se tamo dešava? Ajde zamijenimo mjesto. Evo, može ovdje. Što mrda dupetom. U stvari, ajde zamijenimo. Ajde ovo. Vidimo kako će sad ispadne. A što se zaustavio? Aha. Umro je ovaj. Ajde ovako probamo. Ja mislim, da. Znao sam. Sad kad se rasturio ovo vozilo. Neće. Treba vidjeti da promijenim. Ajde neka sad bude u vozilu upred. Upreta sva pažnja. Ajde da probamo ovo sa Ferrarijem. Mrtav je. Sad će mi neće. Skucat ću se. Nešto nije u redu. Aha, evo ga. Opa! Joj, auto se skroz rasturio. Ajde drugu pozu. Može ovako. Sad, da, znaš. Joj. I ništa nije ostalo od mog auta, naravno. Vidimo šta se desilo. Dobro. Otkinuta moja glava. I hajde. 3, 4, sad. Pitam se šta bi se desilo kad bi me ovaj stigo. Joj. Ode mi ceo Ferrari. Ajde nešto dodam. Ajde vidimo. Opet. I opet. Da promijenimo pozu. Evo ga. Start. Baš me interesuje šta će se sad desiti. Ovo nije bilo dobra ideja. Gledat ću na drvetu. Neću. Opet, ajde vidimo sad s ovim. Kako sad ovaj brži od mene?
Ne mogu ja vjerujem da je ovo tako sporo. Evo. Ne sviđa mi se ovo. A je pravo s ovim još što mrda dupetom. Jer znaš šta mu je sad. Pre je bio mnogo iza mene, a sad me pobeđuje. Šta je ovo? Ozbiljno, šta je ovo? Gdje je? Ajde malo da izmenim mapu. Ajde zid. Zid. Ovo. Ne probam da preskočim ovo i za kraj ovo. Ovo nikad neću preći, ali da probam. Treba sam sa drugim autom. Sad kad se polomi. Još vozi. Posle svega ovoga. Ajde sad auto. Ajde ovako. Au. Moj auto. Moj Ferrari. Moj dragi Ferrari. Otišao je. Ajde još jedno i gotovo. Ajde, neka uspe, molim ti da uspe. Kako se zakucao u zid. Moram sad da namestim kameru na njega. Ajde. I hvala što ste pogledali, nadam se da vam se svidio moj prvi klip i ćao!